Dobrodošli u novi skraćeni korner, podcast u okviru Multiradija. Ja sam Predrag Mijatović, pored mene je Marko Jović. Dobar dan. Gde si, čoveče, šta ima? Nismo se 3 nedelje videli. Nismo se videli. Umeđu vremena se desilo baš dosta stvari. Pa evo, dođe smo da snimimo još jednom nešto novo. E da, jesam ti rekao, imam jednu ovako vest za nas privatnu, lepu, da ću ove godine biti u domu. Opa, lepo. To jest, nadam se da ću biti u domu, tako da ćemo biti, eto, u komšiluku, neću možda da putuješ ili jedan od nas da ono se nađemo jedno pola sata ko da živimo u drugom mestu, a ne u Novom Sadu obojice. Da, da, sad ćemo biti bliže, bit će praktičnije. Da, kreće i faks, tako da ćemo se redovnije viđati, a nadam se i redovnije snimati. Redovnije slušati. Redovnije slušati naš podcast. Pa onda ajde da od... Danas krenemo od tog 161. večitog derbija koji je bio ovog vikenda. Uoči derbija bile su neke priče o tome kako će timovi možda biti umorni od svojih utakmica u Evropi, međutim, nakon što je počelo, to se nije moglo videti jer je utakmica bila prilično zanimljiva, dosta dobar tempo utakmice je bio, u nekim trenucima podsjećala i na košarkašku utakmicu gde smo imali da jedan tim ima napad na protivničkoj polovini, drugi tim oduzme loptu pa odmah kreće na drugu polovinu i tamo ima napad i tako da se smenjuju redovno, što baš i nije toliko često da vidimo u današnjem futbalu, više ono neka viktorija da jedan tim napada, drugi se brani. I ono o čemu bih najviše, ono od čega bih počeo je ta neka taktička priča, što je ono što je bilo iznenađenje, da je Milojević ovu utakmicu počeo sa 3 stopera. To nije bilo nužno sa njegove strane, nije bio primoran na to jer su mu igrači svi bili zdravi, nego je to njegova taktička zamisao. I čini mi se da ona baš i nije upalila. Ona svakako nije upalila. Pre svega, mene isto začudilo što se pogotovo prvih 25 minuta, pola sata igralo u jako visokom tempu. Ja sam očekivao da će ekipe biti umorne. Više Zvezda, što se na kraju ispostavilo kao tačno, Zvezda je bila dosta umornija od rivala, pogotovo u završnim nekim fazama utakmice. Natrčao ih je Partizan, što se Zvezdi retko desi. I to je možda jedan od gorućih problema u moru problema koje je Zvezda imala juče. Odnosno koje je Zvezda imala protekle nedelje. Partizan je dobro spremio utakmicu, Milojević to nije uradio. Mene je začudilo što je promenio formaciju, jer po nekom mom utisku on bi sa svojom onom ustaljenom formacijom i sa odbranom u 4-4-2, napadom sa širokim krilima, brzim, napravio Partizanu, ako ne jako mnogo problema, onda svakako više problema nego što je juče napravio. Juče smo imali situaciju da se Van Lapara i Žander sudaraju na levoj strani, da gubiš Marina nepotrebnim gomilanjem igrača u sredini. Zvezda se po bokovima oslonila samo na Žandera i Gobeljića, gde se Gobeljić nije ubacio 3 puta za celu utakmicu, Žander se 2 puta sudario sa Van Laparom. Van Lapara je igrač koji ne želi da igra u sredini, ne želi da traži loptu u polu prostorima, već mu treba širina i bok. I onda sve te čudne odluke Milojevića su, eto, eskalirale i dovele do toga da se izgubi derbi 2-0. Pa, da, ali ajde sada, šta je bilo njegovo razmišljanje uoči utakmice, šta je on zapravo hteo da dobije tom promenom formacije, jer ovo je odstupanje od njegovog standardnog načina igre i nekako u vakumu kad posmatramo, kad se igra 3-5-2, odnosno ajde 5-4-1, kad se igra protiv 4-4-2, neko razmišljanje je da će sa 3 stopera imati brojčanu prednost u odnosu na da ćeš moći da anuliraš 2 špica protivničke ekipe i da ćeš sa wingbackovima i krilima moći da rešiš problem sa
krilima i bekovima protivničke ekipe i da ćeš u sredini imati jedan na jedan sa veznim igračima protivničke ekipe. Ali problem je bio što Partizan sa ovom dvojicom u špicu zapravo ne igraju obojice toliko visoko, nego se Natho spušta malo dublje između linija i time zapravo gubiš ono što je i cilj tog te formacije sa tri stopera, jer ti ostaju njih trojica na jednog špica protivničke ekipe i Natho u toj rupi može da radi šta hoće. Najveći problem je bio upravo taj Natho nekako, koji možda i nije odigrao najbolju partiju koju je do sada pružio u Partizanu, ali je svakako stvarao probleme Zvezdi. Milojevićeva ideja, što si me pitao, je čini mi se bila da se plaši od tog Nathovog završnog pasa i želeo je da smanji prostor za utrčavanje krilnim igračima. Plašio se Asanovog utrčavanja s leve strane i ne znam, verovatno nije ni on očekivao Stevanovića, ali sve u svemu te prostore želeo da brani tako što će biti gušći. I tu je imao dva igrača i okej, šanse nisu dolazile možda iz tih direktnih pasova u dubinu, ali onda si imao problem da ti ofanzivni vezista Natho i Sadik primaju sami loptu 10 puta na 25 metara od gola u međuprostoru, u rupi, kako god želimo to da nazovemo. Najpogrešnije možda od svega, nije možda ni ta postavka najpogrešnija, ona bi mogla da bude dobra da su u njoj bili dobri igrači, pravi igrači. Mislim da je izbor stranaca koji je napravio na jučerašnjoj utakmici potpuno pogrešan. Stranci koji su juče počeli utakmicu, odnosno bili u sastavu, nisu trebali da igraju zato što Partizan je lako mogao da odgovori na ove strance. Da je igrao Kanjas uzme Natha, zaključa ga. Zato što je Kanjas takav igrač, zahvalan je u tom segmentu igre. Van La Para ne igra dovoljno dobru odbranu, Garcia je bio neminovnost na toj strani. Odnosno na bilo kojoj strani, zato što njegova odbrana i njegov napad su, čini se, više odgovarajući ovome što Milojević želi da igra. A Van La Para je prekratko u ekipi. I onda, samo ta dva stranca, ja imam osjećaj da su oni bili nužniji Zvezdi nego što je to bio Marin na jučerašnjem meču. Da bi više pomogli Zvezdi. Više pomogli u takvom sastavu. Da u takvom bio, sastavu. Da je bio standardni sastav, onda bi opet Marin bio pa dobro, centralna figura, naravno. Marin je ključni igrač te ekipe i bez Marina ne može ni da se zamisli. Da, i to je još jedna stvar. Dakle, sa Van La Parom i Marinom na stranama koji su morali da se vraćaju nazad, u čemu baš i nisu najbolji, odnosno što nisu njihove prednosti, Partizanu je bilo dovoljno da gura svoje bekove napred, koji i tako stekne prednost na bokovima, jer se oni nisu nužno uvek vraćali i pokrivali svoje defanzivne zadatke, Van La Para i Marin. Pomerio je Partizan težište igre na protivničku polovinu postavljanjem visoko svoje defanzivne linije. Od kada je došao Milošević, Partizan teži da igra u presingu i da igra izuzetno visoko, što je bio problem protiv AZ Alkmara, recimo. Protiv AZ Alkmara je Holanđani su u nekoliko navrata iskontrirali Partizan samo na dugu loptu preko poslednje linije koja je spora, a stoji visoko. To je bila Zvezdina šansa juče. Da se Zvezda namestila u svom standardnom 4-4-2 bloku ili 4-3-2-1 bloku koja je igrala protiv Young Boysa, imala bi više šanse iz brzih kontri i polukontri protiv Partizanovih sporih defanzivaca nego što je imala juče iz nekog kompaktnog uskog bloka. Mislim da Gobeljić i Žander svakako nisu mogli da odgovore tim nekim tranzitivnim zahtevima. U trenucima kada se prelazi iz odbrane u napad, da njih dvojica nisu mogli da odgovore na način na koji bi se Partizan ugrozio. Više bi bilo dobro za Zvezdu da je igrao Garcia na jednoj strani, pa i Vukanović na drugoj. Da, svakako, ali sada, mislim, sve to smo spomenuli, ali fudbal je takva igra da
je odlučujući gol na utakmici došao iz jedne individualne greške koja je bila potpuno nije imala nikakve veze sa taktikom i sistemima, nego je samo jednostavno Milunović, štoper Zvezde, pogrešio, dao loptu Partizanu iz kojeg su oni postigli gol. Pa zapravo, prvo se desila greška Marina, koji je pokušao poprečnom loptom da prebaci jednog igrača Partizana, to je presečeno, lopta se odbila do Sume, od kog se opet odbila, Milunović je pogrešio, Sume je pokupio, dao najlepši gol u skorijoj istoriji derbija. I to je dovelo do prednosti. Mora se reći da je Savo Milošević napravio sjajan posao sa svojim izmenama. On je osetio kako će se utakmica razvijati, izveo je Sadika, koji je bio centralni jedini napadač te ekipe, u trenutku kada se ovaj već umorio i kada je krenuo previše da greši, u jednom trenutku krenuo da dribla četiri igrača samo da bi doneo loptu Stevanoviću, i to je onako bio jedan okidač za da se kaže da je to to. Ušao je Suma koji je odigrao jednu od svojih najboljih utakmica od kada je došao u Partizan. Posle njega su ušli i Brežančić i Tošić. Ispostavilo se da su sva tri pojačanja s klupe donela opipljiv rezultat. Dali su dva gola, jedan je namestio čak Brežančić, tako da Savo Milošević je uradio pravu stvar. Čak i postavka i cela taktika koju on želeo da igra protiv Zvezde juče bila na vanserijskom nivou. Da, i sada da se opet vratimo na tu taktiku, neko je razmišljanje onako uvreženo, ako ne menjaš taktiku redovno, svake sezone, svakih 6 meseci, na svaki 10-20 utakmica, nešto da novo promeniš, bit ćeš pročitan i gotov si. Da li je ovo nešto, ovakva taktika i postavka, nešto što možemo očekivati od Zvezde, možda i u nastavku, ako ne prvenstva, ali onda i u utakmicama u Ligi šampiona? Sigurno. Zvezda nije slučajno odigrala ovo, Zvezda ovo igrala već pre. Igrali su utakmice sa Vojvodinom na isti način, samo sa drugačije selektiranim igračima. I bilo je bolje, izgledalo je bolje. Možda je meni najjači utisak od svega, možda i nepopularan, ali Zvezda je bolje izgledala protiv Bajerna u porazu od 3-0, gde su dopustili 35 šuteva na gol, nego juče gde su dopustili 11 šuteva i izgubili 2-0. Zato što su bili bliži nekoj svojoj ideji i u trenucima kada su bili dobri, bili su bolji nego juče kada su bili dobri. Znači, Zvezda imala dobre polukontre protiv Bajerna, sada to je neko pranje obraza, ne znam nija kako to da kažem, ali daleko od toga da je Zvezda pružila dobru partiju u Minhenu, ali Bayern je mnogo bolji rival nego što je Partizan i to će se svi složiti. Da, s obzirom na svoje mogućnosti, ta partija i nije toliko loša bila. Ta partija nije bila toliko loša koliko možda kaže rezultat ili statistika. Mislim, bila je loša, svakako. Ali bila je bolja nego ova juče. Da, i to jeste, protiv Bayerna su... Jeste, ono, rezultat je realan, samo možda golovi nisu primljeni onako kako bi trebalo da budu primljeni, primljeni su glupo, ali protiv Partizana imali su, eto, negde u prvom delu prvog poluvremena neke trenutke kada su jedni i drugi napadali, tu su možda nešto iskreirali i onda su u drugom poluvremenu nekih 10-15 minuta su uspeli da prebace igru na polovinu Partizana i izgledalo je kao da će sada uzeti stvar u svoje ruke i onda je pao taj gol potpuno suprotno od toga kako je utakmica tekla i sve je palo u vodu, nakon toga nisu mogli ništa novo da stvore. Možda je Zvezda previše okrenuta defanzivi u ovoj sezoni. Čini mi se da kada dođu do ofanzivnog napretka ili dele igre, da imaju baš velikih problema. Navikli su da teške utakmice igraju iz svoje organizovane strukture
i da svoje jedine šanse čekaju tako što će iskontrirati protivnik. Možda drugi plan Sava Miloševića mogao da bude da ovaj prvi nije prošao, da pusti Zvezdi loptu i da se on spusti u gust defanzivni blok i da iz toga iskontrira Zvezdu, što je verovatno bio plan B. Nismo doživjeli da ga vidimo, ali ispostavilo se da ni ne moramo. Da, to bi mogao da bude plan Olimpijakusa upravo u sledećoj utakmici Zvezde u Ligi šampiona, koja je sada još važnija nego pre, jer ako Zvezda želi, a naravno da želi da nastavi da igra Evropu, odnosno bude treća, morat će da ima rezultat protiv Olimpijakosa, što je još teže sada jer je Olimpijakos izvukao bod protiv Tottenhima, što znači da ako Zvezda sa Olimpijakosom podeli bodove, da će morati da ih uzme Bayernu ili Tottenhamu, ili da bude bolja, odnosno da uzme više bodova u tom dvomeču sa Olimpijakosom. I sada sledeća utakmica je upravo kući protiv Olimpijakosa, gde oni mogu da dođu sa već bodom više od Zvezde i kažu, evo vam lopta, igrajte, skreirajte šta hoćete protiv nas, mi ćemo da se povučemo, da stanemo i onda da vas sačekamo u kontri i šta onda? I doći će i reći im, igrajte nešto što nikada ne radite. Što radite možda protiv Inđije kada jurite rezultat. I Zvezda se u takvim situacijama zabuni. Mislim, zabuni. Teže im je, lošije se snalaze. Bilo je teško očekivati da će Zvezda uzeti bodove Tottenhamu i Bayernu i pre ovih rezultata. Sada dolaze još teže utakmice i u još težem trenutku Zvezda je zaređala dva poraza u 4 dana, primila 5 golova, nije dala ni jedan. I što je još opasnije, nije stvorila ni jednu priliku sem one jedne o kojoj se priča, Marinovog šuta iz jedne kontre. Partizan je s druge strane sve kontru uradio. Oni stvaraju prilike, konstantno stvaraju prilike, ali im je realizacija nešto lošija. To se najbolje videlo protiv Alkmara. Istine za volju, Partizan je sve prilike i svu dobru igru protiv Alkmara pružio kada imao igrača više. To je bilo 60 minuta dominacije. Dominacije u tom smislu brojčane nadmoći i više prostora su imali. Ipak iz toga su uspjeli da dođu do izglednih prilika, jedan na jedan situacija, promaš opet nepromašivo, zato imaju 2-2. Mada imam utisak da je Partizan zadovoljan, ipak i sa tih 2-2, važno je samo da se nije izgubilo, i imaju čemu da se nadaju u budućnosti ovoj bliskoj u Ligi Evrope, jer izgledaju sve bolje. Sad je pitanje koliko će Nathu trebati da se oporavi. Čuo sam da je u problemu, da ga izgubio Partizan na neko vreme, bila bi velika šteta. Da, i kako sada, evo, nakon pogledanih, dakle, utakmice sa Alkmarom i ovog derbija, kako se promenila tvoja prognoza za što se tiče Partizana u Ligi Evrope? I da li se promenilo uopšte? Pa nije, za sada mi je sve isto, samo sam ja očekivao da će igrati Suma i Natho zajedno. Da će Natho igrati ono što je igrao pre u svojim ekipama, glavni organizator, ali nešto dublje na terenu da stoji, odnosno niže. A da Suma bude taj igrač koji skreće između linija, ipak Milošević ima neku drugu ideju. Vidjet ćemo sada kada ne bude Natha i ako ga ne bude, da li će Suma preuzeti tu ulogu, verovatno hoće. Šćekić i Zjeler izgledaju dobro. Generalno taj ofanzivni deo ekipe ispred zadnje linije izgleda sasvim korektno. Ja sam zadovoljan čak i sa Dikom. Čini mi se da on na igračkom planu onoga što nudi svojim saigračima iz utakmice u utakmicu raste. I sve su mu bolje kretnje, sve više prostora prazni, sve više pažnje navlači na sebe i to ostavlja više mesta za Asana i drugo krilo, Tošića uglavnom. Crno-beli će zavisiti od drugih ekipa. Videli smo da je Astana
pružila dobar otpor Unitedu. Više možda po tom rezultatskom planu United je stvorio dosta prilika. I United je, to se mora reći, izašao sa ekipom koja ima prosek godina 20 i dalje su bili bolji. Ali Astana je pokazala na gostovanju da neće biti nikome lako da ih pobedi. To smo možda čak i znali. Ko je malo više istraživao, naišao je na to da se Astana kompaktno brani. Vidjet ćemo kako će to izgledati u Beogradu. Od tih dvomeča, konkretno dvomeča sa Astanom i AZ Alkmaarom, i dalje sve zavisi, tako da mogu da kažem da se nije promenio moj utisak Partizana. Da, i što se tiče Zvezde, sada mislim da nam je obojici možda malo opalo poverenje u njih da će, da mogu biti treći u ovoj grupi. Što se mene tiče, najviše zbog tog rezultata Olimpijakosa sa Tottenhamom, jer to dosta menja stvari. Mada lično ja ne bih upao u tu zamku u kojoj smo pričali Olimpijakosa, ako oni zaista tako dođu, da sam Zvezda, igrao bih onako kao što najbolje i umem, stilom igre koji najbolje umem, jer je još uvek rano u grupnoj fazi, ne treba žuriti i menjati ništa, donositi neke drastične odluke ovako rano, već videti šta može da se izvuče iz te utakmice protiv Olimpijakosa kući na način na koji bi nju igrali i da se ova dva poraza i nisu desila na ovaj način. Da, ne treba nikoga otpisivati, još je prerano i sada komentar ovih utakmica dolazi u najgorem mogućem trenutku za Zvezdu. Sada je Zvezda najgora i sada je Milojević loš trener. I to nije tako. Samo odluke koje su donošene tokom proteklih 5 dana nisu bile dobre. Olimpijakos će možda želiti da da Zvezdi loptu, ali ne može da da Zvezdi loptu ako ovi ne žele da je uzmu. A u situaciji gde ove ekipe ne žele loptu, gde se igra na drugu loptu na sredini terena, jak tempo, jak duel, Zvezda ima šansu uvek. Zato što Zvezda se snalazi u haosu na sredini terena i u kompletnoj organizaciji kada se brani. I to je skroz okej. Okay. Zvezda će imati svoju šansu, pogotovo kada dođe 55.000 navijača. To će biti spektakl, pogotovo sad zato što dolazi Olimpijakos koji je bratski klub. Da, tako da ne očajavajmo. Ne treba očajavati. Zvezda će zadržati svoje šanse i naučit će sigurno iz ovoga što se desilo sad tokom proteklih 4 dana. Proteklih 4. Tako je. Okej, okay, onda da pređemo na iduću temu. Dakle, izgleda kao da ćemo ove sezone u najjače 4 evropske lige u svakoj imati trku za titulu, što možda je nužno i nije bio slučaj prethodnih godina. Dakle, u Engleskoj znamo već Manchester City i Liverpool, u Nemačkoj Bayern naravno, ali tu su i Dortmund i možemo reći i Leipzig. U Italiji Juventus, ali i Inter i Napoli ne smemo otpisati, i u Španiji Barcelona i Granada. Šalim se. Atletico Madrid i Real Madrid. E sada, ajde odmah od ovih poslednjih, jer sam tu možda i najmanje optimističan po pitanju neke trke za titulu. Iako su i Real i Atletico ispred Barcelone na tabeli, ali Barcelone koja je prva 4 kola igrala bez Mesija, i rekao bih da je, mislim, to je, svesni smo da je to potpuno drugi tim sa njim i bez njega, nakon što se on ustali i nakon što se i ostali igrači koji su bili povređeni ustale, ne bi trebalo da dolazi u pitanje ovaj šampion Španije, jer Real nije Real iz prethodnih godina, ovo nije Real Madrid vaših roditelja i očeva i deka.
Atletico Madrid isto u nekoj tranziciji, najviše zbog, jer im je najbolji igrač otišao upravo u Barcelonu i sada se uzdaju u mladog Joao Felixa. Dakle, šta očekujemo od trke za titulu u Španiji, da li će uopšte biti? Za sada mi svi igraju nekako u rukavicama. Niko nije iznao tu svoju ideju do kraja i nije ostao pri nečemu što su kao smislili na početku i drže se toga da vidimo, to je njihov jasan identitet. Real traži sebe u ovoj godini tranzicije za njih, možda i tranzitivnije nego u Atletico Madridu. Azar je tek juče zaigrao prvi put od starta u primeri. Mi ovo snimamo u ponedeljak, pa je juče bila utakmica sa Sevillom koju su pobedili. Ali ni juče nisu pokazali ništa što bi ih kotiralo za prvake. Atletico Madrid je opet odigrao nerešeno. Sve mi je tako nekako na pola i ta Barcelona nije ni na pola, oni su na 30%. Kada dođe Messi, oni će biti na 130%, zato što on sam donosi 100%. Ne znam, nekako su mi i dalje svi nedorečeni, a više nije ni tako malo odmaklo. Pet kola je prošlo, to je osmina sezone. Ne znam kome bih dao. Dao bih Barsi po igračkom kadru. Verovatno to breme favorita da ponesu sa sobom. Ali ni Valverde mi ne uliva više tako poverenja. Ovo je već treća kriza Barcelone pod njim. I nakon svake krize oni se dignu na taj stepenik da mogu da osvoje primeru. Ali oni žele nešto više. I mislim da posle ovoga da će doći do nekih problema već u slačionici, da će morati Valverde da ode ako oni žele nešto više van Španije da urade. Da li će u Španiji osvojiti, zavisi više od Simeone nego od Real. Simeone zna da igra iz kola u kolo, pobeđivaće utakmice 1-0, 2-1. I dalje traži sebe, i dalje traži kako da uskladi ekipu sa Saulom, Kokeom, Felixom i još jednim napadačem, Moratom ili Diegom Koštom, ali bit će sigurno jači pretendent na titulu nego Real. Bar dok je Zidana. Da, i mislim, sve ovo je u suštini zbog Barcelone, jer su oni krenuli tako loše kao što su krenuli, nemaju ni jednu pobedu u gostima, za sada kući su izgledali kao Barcelona i trebalo bi da u narednim kolima i uđu u neku svoju formu i dođu i do vrha tabele u narednih mesec, dva. Fati je lepo iznenađenje ove sezone, zaista uopšte se ne plaši ni lopte, ni trenutka, ni momenta, iako ima 16 godina i ono, ne bih mogu sad kad se sebe setim sa 16 godina da se zamislim da sam u takvoj nekoj situaciji, nema šanse. Ali to je eto nešto što, posle ne znam nijekoliko godina, igrač kojeg je izbacila Barcelonina škola, koja je dosta zastala u poslednjoj ovoj deceniji, ali da, izgleda kao da se samo čeka da Barcelona uhvati ritam i da ostavi ove ostale u prašini iza sebe. Čim ostavi povrede iza sebe, mislim da će doći i rezultat. U Fatiju su dobili dugoročno rešenje koje nisu očekivali. Takav utisak ja imam. Dobili su pojačanje za sezonu koja im je produžila i klupu i dala dodatne opcije u trenucima kada možda Messi bude morao da bude odmaran, a ne sad kada se prinudno odmara. Tu mi je sve tako nepoznanica jedna velika. U Italiji mislim, s druge strane, da će biti izuzetno zanimljivo i baš da će biti trka u troje. Da, sad, ako uzmemo ove četiri titule, ove, bože, četiri lige, za koju bi rekao da postoji najveća šansa da nećemo imati šampiona iz prošle godine. Dakle, City, Bayern,
Juventus, Barcelona. Koja od ta četiri tima ima najveće šanse da ne bude šampion ove godine, odnosno ko će ih prestići? Pa znaš kako, ja sam podvojen sad trenutno između Italije i Nemačke. Mislim da Conteov Inter može da skine Juventus, ali više zbog Sarija nego zbog toga što Juventus loša ekipa. Juventus će sigurno biti jedan od glavnih konkurenata za Ligu šampiona. Ali mislim da ekipama treba jako mnogo da se naviknu na Sarijev princip igre. I da ako to njima pojede prvi deo sezone, Inter u njemu može da se odlepi. Naravno, najvažnije će biti utakmice između njih koji igraju. Za dve nedelje, ja mislim već. Da. Mislim da je Conte u utakmici tog tipa, te težine, tog pritiska, spremniji da taktički pobedi protivnika nego što je to Sarri. Da, je ovoga, ako Sarrijevim ekipama treba vremena da se naviknu na njegov stil i njegovu filozofiju, Conte u prvih pet kola već sve postavio na svoje mesto i ovaj njegov Inter malten izgleda kao Chelsea i kao Juventus. To je to jednostavno, to je Conteov stil igre koji možda Juventusova odbrana je istorijski, Juventusova odbrana je najjača ovoga u Italiji zadnjih godina i možda Napoli ima najbolji štoperski tandem, ali Inter će imati najbolju odbranu ove sezone, to je sigurno. Sa Milanom ovaj prošli vikend Diego Godin sa svoje 33 godine je izolovan protiv onog Rafaela Leaoa koji je došao iz Lila u Milan, koji je otprilike tri puta brži od njega, nije ga nijednom prošao. Znači, to je defanzivni čas koji on drži i za koji je sposoban svaki od stopera Intera, pogotovo još u toj Conteovoj formaciji sa njegovom disciplinom i njime koji daje instrukcije celo vreme sa out linije, sa takvom spremnošću i fizičkom i taktičkom. Oni su u defanzivi dobri, nema pitanja. Jedini problem koji će imati je u napadu, jer možda i nemaju dovoljno kreacije nego brzine i igrača koji mogu nešto da urade jedan na jedan, koji mogu da stvore i naprave neki višak. Pre mi je utisak da nemaju igrača koji će napadati prostor. Imaju kreacije dovoljno u Barelli i u Sensi, u meni se izuzetno sviđa kako funkcionišu njih dvojica i njih dvojica će držati sredinu Italije u godinama koje dolaze. To je stvarno zanimljivo gledati i dobro je i za klub i za reprezentaciju da igraju zajedno. Imaju kreativca u Lautaru, imaju igrača kao Lukaku, a koji može da, on zna da napadne prostor, samo zavisi koliko će često to raditi i jedini je koji to radi. Lautaro isto može da se pusti, da krene u neku dubinu, ali on se više kreće u tim nekim poluprostorima, međuprostorima, tražeći rupu u odbrani iz koje će onda bude opasan da li šutem, da li asistencijom. Ja bih rekao za Conteov Inter da je sjajan ofanzivno-defanzivni balans ekipe Spartanaca. Oni su spremni da pretrče, Bog te pita koliko, za jednu utakmicu. U odbrani su izbalansirani dovoljno da im ne treba neka prevelika brzina, dobri su u postavci, znaju da igraju onu Conteovu brzu igru, što kažu, znači fast build-up, što pre do protivničkog gola da se dođe. Krilni bekovi se odlično ponavljaju, vezisti su pravi oni box-to-box igrači koji igraju između 2-16 terca i odlično se snalaze u toj, kako se zove, formaciji. Napadači rade svoj posao na dobar način i mislim da je Conte dobro drilovao ekipu. Oni su razumeli njegove zahteve.
A Sari i dalje nije, ja mislim, implementirao tu svoju ideju totalnog poseda, neplašenja da se ide iz zadnje linije, zato što Juventus nije navikao da igra tako. Pa od prvog igrača, Ščesnog, pa sve do Ronalda, 90% karijere su proveli u ekipama koje ne igraju na taj način strpljivim posedom. Da, ono, sad pogledaš igrače Juventusa, misliš ko je ovde Sarijev igrač. De Ligt, Aleksandro, Pjanić, ko još? Higuain. Danilo je Danilo. Priučen kod Guardiole. Ali da nje... Ramzi može da igra to. E. Aaron Ramzi sigurno. Ali da dođeš Sarije i daš mu litru dve vina i pitaš ga, ajde sad mi iskreno reci ko je ovde tvoj igrač, koga bi ti ovde šutnuo, ja mislim da bi ti pola ekipe nabrojao. Pa, verovatno si u pravu, pa si zanimljiv. Ali, da, nije ekipa na kakva on naviku. Bonucci isto voli da igra. E. Pasom. Samo treba će im vreme da se svi priviknu na to. To bi bila Italija. U Engleskoj? Ne, samo ne smemo i, ajde, Napoli da kažemo, jer su... Izvinjavam se. Ništa, Napoli, evo, može se izviniti, Napolitancima, sigurno su uvređeni. Dublji su nego prošle godine, to je najveća razlika, imaju možda i po dva igrača na svakoj poziciji sada, nije kao prošle godine gde su bili ono samo Insigne, Mertens i Calejon i to je to, znači sad ima i Milik i Rente i Irving Lozano i u veznom redu i Alan i Ruiz i Zielinski I Elmas i u odbrani takođe po dva beka i tri vrhunska štopera. Jeste, i ne znam, nekako verujem toj sezoni Carlo Ancelottija kada sve dođe na njegovo onako kako on to planira. On je jedan veliki gospodin koji zna kako se pobeđuje. On je onaj tip trenera kameleona koji će se dobro prilagoditi svom protivniku i u utakmici direktnoj taktičkom duelu može da nadigra bilo koga. Biće zanimljivo kad bude igrao sa Interom. To će biti ozbiljna taktička predstava. Ovi ostale ekipe nisu za prići ovoj trojici. Da, da. I to je činjenica... Vidjet ćemo, u Engleskoj imamo dve ekipe koje će se sigurno boriti. I sad, možda je 5 bodova razlike između njih trenutno, ali to neće sigurno ostati tako. Liverpool je odigrao samo jednom, ako se ne varam, sa ekipom iz... Chelsea u gostima i Liverpool i Arsenal kući. I Arsenal kući, da. I dobro, pobedili su. Ja nekako sve vreme čekam da puknu. Zato što... Nemoguće je da budeš prespreman 3 sezone. U jednom trenutku će ih stići zamor. Naravno, pući će i City. Ali mislim te ofanzivne kretnje su mi... Više mi poverenje ulivaju kod City-a nego kod Liverpoola, gde oni zavise od Firmina, ja mislim, mnogo više nego što ovi zavise od De Bruyne. Od bilo koga u suštini. Bilo kog igrača. Navodim, ovo su moja dva igrača koja ja smatram da su najuticajniji na igru. Da, svakako. I dobro jeste, 5 bodova, ono, smo svesni tih priča kako to u Premier Ligi ne znači ništa, ali Premier Liga nikada nije bila ovakva gde su bili City i Liverpool koji su praktično Real i Barcelona gde su samo oni tu i bore se za titulu i... Tih 5 bodova možda nije puno, to su možda 2 kola, ali znači mnogo više nego prethodnih godina. City-u se desilo ono što su najmanje želili da se desi, a to su povrede u odbrani, tačnije na poziciji štopera, gde su oni bili najtanji, gde jesu najtanji, toliko da sada moraju da igraju Fernandinho i Otamendi, a ne Stones i Laporte, koji bi bili prvi izbor ovde. Pre svega su prinuđeni na Otamendija, koji je njihov džoker za tvrde utakmice, da treba da se skače, bije, pegla,
Šta god. Ali sam ga uhvatio u fantaziju i donao mi je 15 bodova ovaj vikend, tako da... A ovaj vikend, svaki igrač City, sem Rodrija je donao neki bod. I ne, Sterlinga, koji je bio kapiten svima. E, bio je kapiten i ja ga imam u našoj draft ligi i nije ni ušao ni on, ni Jesus, a Mendy kojeg sam pokupio je odigrao jedno polovreme, što znači da je dobio jedan bod i nije mu ni clean sheet upisan. Tako da, od 40 bodova otprilike koje sam trebao da dobijem na City, ja sam dobio eto tih 15 na Otamendija i jedan na Mendija. Ja sam imao tu sreću da imam De Bruyne ovam u običnom fantaziju, pa mi je to kao... Da, na stranu, fantazi imaju tih problema u defanzivi i to lako peglaju protiv Watforda i verovatno će lako peglati i protiv Wolverhamptona i raznih takvih ekipa, ali to će biti problem protiv Liverpoola. I protiv Tottenhama je bio problem. Mada tad nisu imali toliko problema. Da, ali ta utakmica protiv Tottenhama da se odigra još 10 puta, oni bi dobili 8. Svakako. U suštini Tottenham je stvarno tad bio u krizi. I izgubili su protiv Norwicha u toj i to su već 5 bodova u minusu, a Liverpool na njihov kick se još uvek čeka. Desit će se, nužno će se desiti, ako nikad, najveća su šanse će se desiti u direktnom duelu, dve ekipe. Meni je zanimljivije u toj ligi što su sad ekipe od 3. do 17. mesta izjednačene. U pogledu toga kako igraju. Znači, Norwich koji je 16. ako se ne varam, može da odigra barabar sa Tottenhamom i da pobedi. Zato što su nepredvidivi, igraju brz, konkretan fudbal sa mnogo hrabrosti. Sheffield United igra isto na sjajan način, pobeđuju veće od sebe, manje od sebe, igraju čvrsto, zanimljivo. I opet imamo United koji je juče izgubio od West Hama. Sve je neočekivano i ove sezone je teže pobediti malu ekipu nego prethodnih. To je moj bar utisak. Da, i čak ni Tottenham i Arsenal od kojih se očekivalo da će biti ti treći i četvrti nisu toliko dominantni i opet vrlo, vrlo lako gube bodove protiv malih i takozvanih malih i oni lakše mnogo igraju sa njima te utakmice. Pa da, ono što sam rekao u prvom podcastu, Emery ne odgovara ovom Arsenalu. I sad je to postalo jasno. Pobedio možda sada 3-0 u Ligi Europe Eintrachta, u utakmici gde nije zaslužio da pobedi 3-0, zaslužio možda da pobedi. Eintracht je bio egal rival 70 minuta. Njemu... On ne želi da igra na način na koji bi najviše prijelo Arsenalu i ja ne znam što Granit Xhaka igra sve vreme, konstantno. Je, čovjek je dogurao do toga da bude kapiten, to je... Znači, bez bilo kakve dlake na jeziku, najgori igrač koji je bio u istoriji kapitan Arsenala. Za rođendan ćeš dobiti Xhakin dres. Hvala ti, jedva čekam da ga obučem ovde na snimanju. Da, inače, evo, ako ko ne zna, Mare na svaki podcast dolazi u nekom drugom dresu. Na prvom je bio Kazorlin Arsenala, na drugom je bio Partizanov... Vladević. E, i sad je trenutno u Iniestinom iz Barcelone. Omaž palom gigantu, da. Koji se ne da nikako da se vrati ove sezone, ali više zbog Inieste nego zbog Barcelona. Da. Gde smo stali? Stali smo kod Arsenala, kod toga kako su oni igrali. A isto se može reći za Tottenham s tim da oni igraju loše, nekako imam utisak da su se zasitili jedni drugih, da su predugo na istom mestu. I njihova igra najviše zavisila od Christiana Eriksena, koji je nezadovoljan igrač u ovom trenutku, igrač koji nije želeo da ostane tu gde jeste. I sad oni nekako su prinuđeni da igraju bez njega, a bez njega to izgleda sasvim drugačije. Sad im je poništen ovaj smešan gol varom.
S druge strane, Leicester... Koji me isto košta bodova u fantasy, ali dobro. S druge strane, Leicester je odigrao još jednu odličnu partiju, pokazali su da će ipak oni verovatno biti ti koji će biti najbliže najbolje šestorki. Mada nisu najbolje šestorki, oni su pre u najbolje šestorki nego United. Bar po ovom nekom viđenom do sada. Da, sa Tottenhamom je stvar što oni, evo, šest kola je prošlo i jedna u Ligi šampiona, oni dalje nisu odigrali u onome što bismo nazvali njihovim najjačim sastavom. Dakle, recimo Winks, Ndombele, Eriksen, Son i Kane i Fali Ali. Dele Ali ili Lamela, ajde, šta god. Ali je uopšte izgubljen ove sezone i bio je povređen i nije se vratio kako treba, nije nikakvu formu uhvatio. A ovi ostali također, Ndombele je bio povređen, Son je bio suspendovan prva dva kola, sa Eriksenom je bilo ono sve oko ugovora i toga da li će otići ili neće. Pochettino je stalno govorio, jedva čekam da se završi ovaj transferni period, da mogu da počnem da radim kako spada. I onda je došlo ovaj, to prvo kolo nakon reprezentativne pauze, gde su oni dobili 4-0... Je li Newcastle bio? Ne mogu sad. Nebitno, ali i onda se izgledalo kao da je to je sad to, oni kreću, ali onda X sa Olympiakosom i dolazi poraz od Leicestera. Kažem ti, nikako da dođu stvari na svoje mesto, da oni zaigraju svi zajedno, ali i koliko bi njima bilo dobro da igraju sa nezadovoljnim Eriksenom, to smo videli, eto. On svakako podigne nivo igre svoje ekipe čim uđe. Znači, ako igra 20 minuta, za tih 20 minuta će Tottenham biti najopasnijih 20 minuta ove sezone u Premier Ligi. Lamela je odlično, može se reći, ispunio njegove kopačke od početka sezone, je dao dosta golova, pružio dobre partije, ali nekako ne, nije Lamela taj nivo koji je Eriksen i nije igrač koji menja utakmicu iz korena. Nedostaje im Ali, čini mi se i Lucas Moura ove sezone ne pruža partije koje je pružao prošle. Ndombele se silom prilika ne koristi na način na koji bi verovatno on najviše želeo, da bude kao neki kreator iz nešto niže zone. Previše na tom nekom box to box zadatku koji isto dobro ispunjava, ali ne dobija previše lopti u začetku napada. I to je sve dovelo do toga da oni imaju solidan rezultat, ali ne ništa više od toga. Da. Ovo je bila više priča o Tottenhamu nego što smo planirali, ali dobro. Ajde sad još za Bundesligu. U Bundesligi sam rekao da očekujem možda da se desi da neko svrgne Bayern. Borussia je ove sezone je zenit njihove ove priče. Priče sa Sančom u ekipi, sada sa Brantom, Vicelom, Torganom Azarom. Jedna od Rojsovih boljih sezona. I igraju zanimljiv futbol, dobar, mogu da ispariraju Bayern. Bayern igra isto jedan kameleonski futbol sa Nikom Kovačom, prolaze kroz niz transformacija. Samo mislim eto da Borussia je digla svoj nivo igaru odnosno na prošlu sezonu, a da je Bayern zadržao ono, od protekle sezone, a prošla sezona je bila napeta. Jeste, i ove sezone, rekao bih više nego jedne sezone do sada, Bayern zavisi od Lewandowskog i ovo je sezona u kojoj se apsolutno vidi kakav je igrač u pitanju, jer ih on praktično vuče celu ekipu ove sezone. Oni igraju tako da će vrlo lako dobiti neki Mainz ili Keln 4-5-6-0 kod kuće, ali će isto tako i da kiksnu protiv Herte u prvom kolu i tu izgube bodove. Borussia, mnogo bi mi bilo lakše da kažem da mogu da ih svrgnu, da su dobili utakmicu protiv Eintrachta ovaj vikend. Nije sada
zbog toga što je to jedna utakmica, ne znači sad ona kao takva mnogo, ali opet to je utakmica u gostima, gde ti dva puta vodiš protiv tima koji se bori za mesto u Evropi, u tvojoj ligi, i ne uspevaš da zadržiš taj rezultat i na kraju tu izgubiš dva boda. Ne znam koliko... nisu mi dovoljno mentalno možda... jaki i nisu mi dovoljno mentalno jaki od kako je Klopp otišao. Imam osjećaj kao da se, da imaju sve vreme strah od tog Bajerna i kad dođu one utakmice koje najčešće budu u martu, aprilu, u sezoni gde su oni uvek na nekih 2-3 boda od Bajerna i kad se u suštini odlučuje utakmica, vrlo često Bajern tu utakmicu dobije 3-4 razlike. Da, kada se lomi sezona, oni se nekako uplaše. Ja se nadam da će ove sezone dobiti karakter i da će podići tu hrabrost na viši nivo. S druge strane, ekipa koja ima karakter je Leipzig. Oni rade sjajnu stvar i oni se odlično transformišu, novi trener, igraju onako odlučno, odsečno, ekipa koja je već dugo na okupu i njima bi ovo mogla da bude sezona Zenita. Ne znam. Oni su isto ravnopravan pretendent na titulu koliko i Borussia. Bar je moj takav utisak. Možda bi bilo mnogo lakše da nemaju, da ne igraju Ligu šampiona, da su jedan od onih timova koji kao ovaj... Conte kad je bio u Chelsea, da nije imao obaveze u Evropi preko nedelje, nego je mogao da se fokusira na ligu. Sad Leipzig ima tu ligu šampiona i nemaju dubinu rostera koju imaju Dortmund i Bayern, toliko da mogu da izdrže borbu na oba fronta, pogotovo ako bi prošli grupu u ligi šampiona. Mislim da će Nagelsmann odrediti prioritete. Da će ipak ovo biti sezona u kojoj će pojuriti pre Bundesligu nego nešto veliko u Evropi. U Evropi ako se nešto desi, desi se. Bar to ja mislim da će biti tako. Imaju šansu sigurno. Bayern mi... Dobro, možda je prošla godina bio najslabiji od kad se ja sećam. Da su imali najmanje... Da su najmanje odskakali od lige. Mislim, naravno, i onim sezonama kada je Borussia bila prvak, ali tada je Bayern bio mnogo bolji nego sada što je, iako je bio drugi. Imaju šansu u tome što Coutinho čisto treba da još malo vremena da se navikne. Bayern ima dugačku klupu, stalno rotira, stalno menja, nisu konzistentni. I ekipe koje na ligaškom planu mogu da igraju sve vreme u istoj postavi, kao što je Leicester to uradio 2015-16. Sigurno da će, iako nastave da beleže dobre rezultate, sigurno će imati tu prednost u utakmicama protiv boljih ekipa, recimo u utakmici Leipzig-Bayern, da je Leipzig odigrao 25 utakmica u istom sastavu, Bayern 14, imaće tu neku dozu iskustva koja će biti na njihovoj strani. Uz to smatram da je Nagelsmann taktički bolji od... Sigurno od Nika Kovača. Verovatno i od Favra. Verovatno i od Favra. Verovatno i od Favra. Verovatno, da. S tim što je ovaj... Pa po rosteru u suštini Dortmund i Bayern su... Kad se postavi 11 na 11, to je tu negde. Ali opet... Nekako... kad ugledaju taj crveni dres, kad se pojavi ime Bayern na semaforu, oni se uplaše i ne mogu da prebace tu barijeru. Sad, to ne znači da će se to isto desiti i ove godine, ali ne daju mi razloga za optimizam da će se tako nešto desiti, već mi više deluje da će biti ona stara ista priča. Poslednji put kada se desilo da je Borussia preskočila barijeru zvanu Bayern, bilo je sa Hummelsom u ekipi.
Ove godine Hummels ponovo tu, mislim da on ima karakter pobednika, ne bi zalud bio u Bayernu tolike godine i u reprezentaciji Nemačke, i dok je tamo bio, bio jedan od najboljih štopera na svetu. Ja sam otvoreno bio tim Hummels i govorio da je Hummels moj igrač i jedan od najboljih na svetu, oko najbolji na toj poziciji. I sa njim su dobili tu smiranost i staloženost za velike mečeve. To je moglo se vidi protiv Barcelone u Ligi šampiona. Ok, na stranu Barsina forma trenutna, ali to je neki možda pokazatelj da su spremni da izađu hrabrije protiv Bayerna. Da, svakako će trka biti, jer Bayern nije toliko bolji, to jest nijedan od ovih timova ne odskače toliko, tako da ćemo imati trku, možda čak i u troje. Možda i u četvoru, ne, mislim, tek je početak sezona, vidjet ćemo da li će se neko priključiti. U Nemačkoj imamo 5 ekipa sa 10 bodova trenutno. Dobro, sada, evo, smo prošli kroz svaku 4 lige, dakle još jednom, Engleska, Italija, Španija, Nemačka, gde je najveća šansa da se desi iznenađenje? Kratko. Sada, nakon što smo sve ovo ispričali, pa i dalje ostavim pri Nemačkoj i Italiji, ali ako moram da se opredelim za jednu, neka bude Nemačka. Ja sam i dalje za Italiju, nekako sam najmanje optimističan za Španiju, u stvari ne verujem uopšte da može išta da se desi, ni za, pa nekako mislim da možda može Liverpool nego Dortmund. Pa dobro, sigurno da će biti gusto u svakoj od tih, ali nekako taj Bayern mi, pogotovo sad nakon što sam pogledao protiv Zvezde, ok, odskakali su toliko koliko možeš, može jedna ekipa da odskače u odnosu na drugu, ali Dortmund nije Zvezda. I Leipzig isto tako nije Zvezda, te ti dueli će biti jako tvrdi za Bayern i zavisit će od trenera. Mislim da su na tu, na lestvici trenera na trećem mjestu. Da, i za Italiju to me možda i najviše interesuje ove sezone, ta trka, i zaista deluje kao da će biti bolje nego ikad. Bolje nego, ne bolje nego ikad, ali bolje nego prethodnih 10 godina. Pa, kad je i nije bilo. Dobro, nešto za kraj, nešto što smo propustili? Pa mislim da bi to bilo to. Ok, dakle, bio je ovo još jedan skraćeni korner, podcast u okviru Multiradija. Vidimo se uskoro i čujemo se, nadamo se, češće nego do sada. Srdačan pozdrav.